ko će pripadnici specijalne brigade preći za vatrom, pružiti vatrenu podršku pomoći. Istovremeno uočavamo i nalet aviona tipa T-70 koji je namijenjen za prevoz ljudstva i pomoćnih vazduha desantiranjem tereta. Komandir konvoja u ovom momentu naređuje borbenom obezbeđenju i pionirskom odeljenju provjeru mogućnosti nastavka kretanja. Pratimo rad helikoptera HT-40 koji u ovom momentu sleće i predstavlja službu borbenog traganja i spasavanja. Istovremeno, komandir obezbeđenja obezbeđuje i stvara uslove pionirskom odeljenju za pretragu terena. Nakon prizemljenja uočili